Ja sam rekao, će se vidjeti, ovo mi još neki put, ima vremena. Ej, i ona, ja znam sam ja neka kisio. Ne ima vremena, i posle 5 minuta sam dobro. Ustate, jebe, ne znam, čeka dva dana, već si jako. Ona da vam izvadila kartu ovaj za Gložane. Ali Gložane, ja sam, iz... Daj što on meni kaže kad gledam, što je kaže? To mi posao, šta ti posao, kuš govno, jebe. Ona izvadila 10 do 12 imala autobus. I ja pitam, ovaj, jel imaš neki autobus, kad snima neka zala, ima u 2:10. E, džački, što džaci u školu. I ti ja sam džačka, dobro. Ti smislio da Divna ide u školu? Ne, bre. Ne, bre, ona je otišla autobusom džačka. Otišla. Ne. Ona tri puta davala dok nije... 10 do 12, izvadila kartu. Divna, stvarno tri puta davala? Nije, bre. Nisam, bre, je dao. Nije, čekaj dok pričam ovo. A ovo ne mogu ni da pričam. Ma neće ni da pričam. Šta ima veze? Bila ne seri, pusti da pričam. Ma ne ni da pričam, ako budemo bili sutra sami, onda će pričamo. Ne mogu da tako kad priča ovaj kada je. Čuti, Milan. Svi ćemo da čutim. Pričam. I zbunim se i ne znam šta sam rekao posle. Stigao si do džačkog autobusa. Da, i posle ona, ona izvadila za 10 do 12 kartu za autobus. I ja kažem ovaj... Majke, slabo je sad tipu. Dobro, čuti. I ja kažem ovaj, jel imaš neki kasnije ovaj, ona kada rekla mi u 2:10. I ja posle ovaj, uzem tu kartu od nje i kažem, idem na šalter, jel možda važi ova karta za 2:10 ili ću da izvadim ja drugu, pošto devojka bi pošla sa mnom do grada na piće. I ovaj i oni na šalter uzeli onu kartu. Oni uzeli na šalter onu kartu, samo prepisali nešto za 2:10 i pečat udarili drugi i ostala za 2:10. Išli na piće i... Ali tad se niste poljubili, tek posle. Jesu, do 20. Tek ovaj u park na... A uvijek ste se u parku. Na klupu, odmah na taj dan. I na piće smo išli ovaj... I kad ste se posle toga vidjeli? Posle... Posle na bilan. 20 dan opet. A ko je tražio kome prvi broj? Ja. I njemu. Ti si napast. Evo sad ćemo. Idemo. Za 2 minuta. Sam ispušim cigaru. Ispušim cigaru, više vode traža. E, Divna, a kad si vidla koliki kurec ima, šta si pomislila? Da ga je ukotila radijacija u Čežobilu. To je to, ja. Dobar. On ima veći od magarca. Dobre, ko Divna nam rekla, ja nikad ne lažem. Tako je on stokao čoveka. Jeste rekla da ima veći od magarca? To mi je posao. Vidiš mi, ja je posao. Vidiš me, ja je komadina ozbilj. Magarac ima velike, ali ja mu pomagam. Kao neki trip. Kao što, ovaj benga u glavu, ludu. On i Janjuš. Janjuš i Bale. Nije, on. Miki, Miki, Janjuš. Sina, pa ja i Saška i Bona gledam. Kad sam ja bio gazda u hotel, kad sam bio. I ja i Divno smo imali odnos. Ona viče joj. I on i Janjuš naišli. Gde je Janjuš? Otišao da piša. On i Janjuš naišli. Juj jebo. I... Požuri, on i Janjuš naišli, a meni kurac ovaki bio. Kaže Miki, koliki bebdi kad je mali ovaki, a kad je veliki ovaki. Ja kažem, nije taki bre. Kad je mali, on je ovaki bre. Kad je mali, ozbiljno. Kad je veliki, kad je ajde ostavi. Kad je mali, ovaki. A kad je veliki, on je ovaki bre. Pa nije to nešto. Tako bre, nije, znaš koliki. Kaže mi desi. E si sreća sad što si sudjela? Jesam. Jesi, jesi. Sad možeš mirno da spavaš, da se više ne sađamo svaku noć. Kad je ujutru buđenje, Marko? Je. Marko, budiš ujutru šerpom? Nema sa šerpama više buđenje. Tebe u zubce. Sine, ja, pošto ti je svadba sve dozvoljeno, ja idem s vam rehabilitaciju, udri mujo u tepsije cijelu. Imaš se od moja. Ako te neko bude bolio, ti kaže, rekao mi Miki Đurićić da mogu. Pozovi se na mene slobodno. Oba, svima resi ponosno. Neće. Kaže, rekao Miki da smeni. Nego, sino sam ja teo to, pošto je momačko veće i devojačko, i teo sam namjerno, sam teo, pošto je momačko veće. A dobro, to je bilo jutro kad ste luka. Jutro, jesu. Koliko bilo? 6-7 sati bilo. 6 sati, 7 bilo. I ja sam teo, to namjerno sam teo. Slučajno. Ma nije slučajno, nego sam teo sam ovaj, oni mislili da sam ja poludio, nego teo sam namjerno da, pošto je... Duže, ne možeš ti da poludiš više nego što jesi. Jedan put je momačko veče i ženim si da. Što ona meni ličina? Ne znam kako na kome mi ličiš, ona. Na moju sestru ličiš. A tako kad se nasmiješ. Tako i ona isto. Na koga te podsjećam? Na moju sestru. A na tvoju sestru? A tako isto kad se nasmije. Ko? Anita. Ozbiljno, pa to sam htio namjerno. Pošto jedan put je momačko veče i i svadba. Znaš, Miki. Pusti nas zvat u Dubnicu na pravu stranu. Hoće biti šator. Šator i stolo i muzika. Ja dolazim. I crkva i sve. I donosim plazma televizor. Ja Jafu. Ne, ja tako dugo. Ja ti donosim Jafa Kastofon. Ne, ja ću ti tester u pupicu.
Šti, ali štilovku, 54. Gledajte, možeš 54. Štilovku ili huzvanu? Bolja je štilovka. Ajmo unutra. Sad ćemo baš. Miki, ajde, sad ćemo razgovor. Ajde, ne mogu. Idemo do WC-a. Ne, vidiš. Čas do WC-a. Divna, ja ću te povesti. Sidi te u WC, ne? Idem ja do WC-a čas. Ajde.